Koliko brzo može man da ide, ali koliko ja vidim, limitiran je na 110. Čini mi se da više od 110 ne može da ide. Znači da, ljudi, man najviše što može da ide jeste 110. Ovaj ovde TLX 2020. godina. Znači 110 smo uspeli da razvijemo brzinu. Pretpostavljam da ima blokadu na 110 i ne želi više od toga da ide. Tako da idemo na NP i idemo ka Beogradu. Pišite dole u komentarima šta ste vi mislili, koliko može ovaj kamion da ide brzo.